Dobrodošli u meditaciju koja će vas pripremiti za susret sa besnom partnerkom i sprečiti vas da uđete u nepotrebnu svađu. Indijska mudrost veli: pusti ženu, neka viče. Ako je i slušaš, još bolje. U iščekivanju žene sedite i zauzmite pozu svinje koja gleda u pod. Dišite duboko i glasno, kao da hrčete ili grokćete. To će ublažiti jačinu reči koje će se na vas uskoro sručiti. Vi znate šta ste uradili. Znali ste i u trenutku prestupa, ali niste marili. Došlo je vreme da platite. Platiti je pošteno. Primetite svoju ženu kako se stvara sa plafona u oblaku slepih miševa. Zamislite da ju je iznervirao neko drugi koga vi poznajete i da ona dolazi da je vi smirite. To je zapravo tačno, jer vi ste sada novi čovjek. Smirujte, ne raspirujte. Pošaljite svojoj partnerki energiju kako bi se setila svih situacija koje ste upropastili ikad. Osvestite vaše upoznavanje, prvi dejt na kome ste se napili, prvi seks, upoznavanje sa roditeljima, njen prvi rođendan u vašoj vezi, zaboravljenu godišnjicu, lajkovanje sisate drugarice na Facebooku, onaj popraki pogled kod kumova onomad. Zamislite sebe kao bednog crva. To izgleda kao crv, samo manje. Vi ste najprostiji organizam koji, vođen običnim nagonima, može da prekrši i izneveri svaki dogovor, plan, ljudski odnos. Osjetite zahvalnost što vam se jedno ljudsko biće uopšte obraća. Njoj je stalo do vas. Ova kiša uvreda, njen je izliv ljubavi prema vama. Razvucite lice i recite naglas: izvini, neću više nikad. Probajte još jednom i primetite da već zvuči prirodnije. Izvini, znam, zasrao sam. Počinjete da uživate u ovim rečima. One su lekovite i ne koštaju ništa. Zamislite da slušate neistine o sebi. Neka vas to zabavlja. U ovom momentu nije važno šta je istina. Zamišljajte sebe kao paranoidnog monstruma, iskompleksiranog sadistu i infantilnog mekušca. Sve to istovremeno. Ako niste previše zasrali, možda kasnije zbog toga dobijete i nežno izvinjenje. Osjetite pozitivne efekte vežbe. Sada ste spremniji da idete pred ženu, a uživo će vam biti strašnije, što će vam dati potrebnu jezu na licu. Naravno, ako nemate živac za sve ovo, samo obećajte da ćete bez pogovora uraditi šta god je potrebno da se iskupite.